galeriji Jovan Popović otvorena je izložba Stvaraoci opova, koja okuplja ne samo umetnike, nego i sve kreativne individualce i grupe iz raznih sfera i oblasti koji su rođeni ili žive i rade u opovu. Ove godine na izložbi je učestvovalo 26 izlagača sa 64 radova, dok je, kao i prošle godine, autor koncepta i postavke bila umetnica Vesna Pavlović. Na otvaranju izložbe, direktorka OMB Opovo Katarina Nikolić-Ralić je istakla ulogu nastavnika likovnog Slavka Antića i slikara i nekadašnjeg direktora Opovačke kulturne ustanove Pal Dečova, koji su pokrenuli ovu umetničku manifestaciju. Na ovogodišnjoj izložbi ima dosta novih imena, ali i autora koji su prisutni još od prve izložbe. Za Glas Opova o svojim utiscima su govorile dve mlade umetnice, Magdalena Dubić i Milena Lena Kapunac, koje prvi put izlažu na izložbi Stvaraoci opova. Pa da, ovo je prvi put da izlažem i zaista sam zadovoljna kako sve izgleda, jer do sada sam samo dolazila na izložbe i gledala, posmatrala druge umetnike i moj najbolji prijatelj je takođe umetnik. Što se tiče mojih radova, prilično je... Ne znam kako bih to rekla, to je miks svega i svačega, otprilike. I uglavnom radim akril na platnu i prosto sve svoje misli, neke možda brige i prosto način na koji razmišljam, ja bacim i sebe na platno i to prosto ispadnu slike takve kakve jesu. E pa, ovo je prva izložba zapravo u mom rodnom mestu gde sam ja živela pre i jako mi je drago što sam uspela zapravo da i ovo mesto tako ostavi još lepši utisak nego kad sam bila mala. Tako da mi je prva izložba ovde. U Beogradu sam izlagala uz pomoć moje srednje škole i fakulteta. Fakultet trenutno studiram prvu godinu keramika, primijenjena umetnost. I bavim se raznim stvarima, fotografija, slikanje, keramika. A na ovoj izložbi sam izlagala sa tri rada sa mojih putovanja. Ja uglavnom pravim neke svoje lične izložbe sa putovanjima i slikam sa putovanja razne scene, tako je i ovde. Izložba Stvaraoci opova biće otvorena do 24. juna.